Dobro jutro Biljana i tebi, dobro jutro poštovani gledalci iz Gradske uprave Pirot. Rok za uplatu prve rate poreza na imovinu za 2020. godinu je 14. februar. To je jedna od tema razgovora sa šeficom Odseka lokalne poreske administracije Ivanu Malinović. Ivana, hvala vam na vremenu. Ima li gužvi ovih dana na šalteru za uplatu poreza i da li Piroćanci redovno plaćaju ove dažbine? Ima gužve, znači od juče su krenule gužve jer se rok za uplatu prve kvartalne obaveze za 2020. godinu bliži, tačnije to je 14. februar. Obveznici plaćaju visinu kvartalne obaveze utvrđenu po prošlogodišnjem rešenju, po zadnjem kvartalu za ovu godinu. Ukoliko ne plate na vreme svoju kvartalnu obavezu, obračunava im se kamata koja je trenutno u visini 12,25%. Rekli ste po prošlogodišnjem obračunu, znači promena u ceni nema za ovu godinu. Promena u ceni neće biti. Po odluci koju smo doneli novembra meseca za ovu godinu, cene su ostale na istom nivou, čak za neke nepokretnosti i na nižem nivou. Tako da mogu da nastave da plaću po prošlogodišnjem. Ukoliko budu neke sitne razlike, doplatit će 15 dana u roku od prijema novog rešenja. I ove godine, kao što je to bilo i do sada, plaćat će se kvartalno, dakle, može li se sve to platiti odjedno? Može, naravno, po prošlogodišnjem rešenju ceo iznos da se uplati sada i onda čekaju obveznici konačno rešenje, onda vidim razliku, može da bude i manja razlika, naravno, onda će biti u pretplati, ukoliko nešto fali, doplatit će. Moram da napomenem i da apelujem na naše obveznike, građane, da ne vrše uplate na ime pokojnih lica, pošto prave velikih problema, to dolazi kasnije do preknjižavanja, već da, ukoliko imaju takav slučaj, dođu naslednici i donesu ostavinska rešenja kako bi izvršili promenu, znači, vlasništva i raščistili dugove sa nama. Takođe, moram da napomenem da, kako bi izbjegli ove gužve, imali smo čak neprijatnih situacija, evo već juče je morala hitno da interveniše, nažalost, da bar oni obveznici koji redovno plaćaju sve svoje obaveze servisiraju kvartalno u rokovima, bar oni prepišu onaj uplatni račun, mogu iz rešenja ili iz bilo koje poslednje uplatnice koju imaju kod kuće i iznos kvartalne obaveze, poziv na broj, sve je tu i na šalteru u bilo koje ekspoziture banke poštuje uplate iznos i tako izbegnu šalter. Naravno, još jedan način koji je od prošle godine startovao, to je taj jedinstveni informacioni sistem koji pruža građanima potpuno besplatno otvaranje naloga i korišćenje tog portala kako bi imali uvid u sve svoje obaveze i izvršavali na vreme. Je li to zaživelo? Kakva je situacija u Pirotu sa tim elektronskim načinom uplate, odnosno jedinstvenim informacionim sistemom? Nažalost, mali broj obveznika to koristi. Imamo samo 350 registrovanih korisnika, a veoma je lako da otvore tu šifru, da dobije od nas i nalog da im se otvori putem zahteva jednog koji popune besplatan, ima ga i na sajtu našem u delu u odseku lokalne poreske administracije, pošalju ga na mail poreska@pirot.rs ili na šalteru ga predaju i posle toga 24 sata im je aktivan nalog, dalje vrše plaćanje, proveravaju uvid u svoje obaveze. I kada oni naprave taj nalog, dakle, bukvalno nemaju potrebe kasnije da dolaze ovde i plaćaju na onaj stari način, da kažemo, kao što smo svi mi navikli. Tako je, nemaju više uopšte potrebe nikakve da dolaze, imaju čak i tu mobilnu aplikaciju Moja LPA. Oni građani koji imaju reprogram, koji su nekom dugu, eto, imaju dugove na ime pokojnika, oni bi trebalo da dođu i da sarađuju sa nama u tom smislu, da im se vidi tačno stanje obaveze i da se dogovorimo o načinu izmirenja. Pomenuli ste malo čas ovakve slučajeve, gde treba oni da dođu sa tom dokumentacijom da bi se sve to rešilo, u kancelarijama poreske administracije ili mogu i u uslužnom centru? Mogu u uslužnom centru, tu se javljaju da bi videli kakav je dalji problem, a kasnije ih upućujemo ovamo u našim kancelarijama gde imamo podeljene, naravno, zaposlene koji rade sa građanima. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama. Dakle, čuli ste, Piroćanci sudeći po gužvama redovno plaćaju porez na imovinu, za sada samo 350 registrovanih korisnika u Pirotu što se tiče elektronske uplate ove dažbine, odnosno jedinstvenog informacionog sistema, a nalog možete, dakle, otvoriti i putem kontakta ovde sa zaposlenima u lokalnoj poreskoj administraciji, ali i putem zahteva koji možete pronaći na ovom sajtu. Studio.